pitanja, tamo po tebi po tebi. I poslije da se odmoriš. Imamo sita, noževi za osjetivanje, televizor u slobodno vrijeme, dok se radi. Ovo je tu komora, ovo je mikser za mešanje, ovo je delelica za pečenje, ovo je radni sto gde se pravi, gde se oblikuje. To, ovo je prva pomoć. Tu. Ovamo ti je ostava za odel. Tu. Odakle odel da se stavlja. To. I peć za pečenje. I ložište na drva. Prirodno. Čekaj pa ti da upalimo da vidiš. Ne mora da se ima gotja.